Drago mi je da je ministarka se vratila sa tako važnog sastanka. Sećam se kad smo imali u Ministarstvu pravde prvi sastanak sa predstavnicima Venecijanske komisije, vi ste došli nakon toga da se javite i predstavnicima opozicije, što je kulturno i učtivo sa vaše strane, i rekli ste hvala vam što ste došli na sastanak sa Venecijanskom komisijom. Ja sam vam tada odgovorio da bih ja došao vrlo rado i na sastanak sa Ministarstvom pravde i da bi se takvom pozivu uvek odazvao, jer smatram da poslanička obaveza nije da radi samo ono što mu je prijatno, već i da učestvuje u svim tim procesima. Nažalost, taj poziv nikada nije usledio. Prva prilika kada smo mogli da razmenimo argumente bila je na tom javnom slušanju u Beogradu. Ja sam na tom javnom slušanju učestvovao, ja sam i govorio, ali sam pre svega slušao. Vi ste uglavnom govorili, to je slušali ste sebe i napustili ste, obrazložili ste zbog čega, ali zaista mislim da ste mogli, to je da je makar i to slušanje moglo da se održi neki drugi dan, da je bilo važno da budete tu, ne da biste čuli mene ili druge poslanike, jer to ćete čuti u plenumu, već da biste čuli reč struke koja je bila prilično ujedinjena oko nekih tema i čije ste predloge olako odbacili. Pred nama se nalazi sada još jedna reforma pravosuđa. Ja mislim da u srpskom jeziku verovatno više ne postoji reč koja izaziva veću zebnju među građanima nego što je to reforma. To ih verovatno plaše više nego što ih je nekada plašala, nego što ih je plašala promaja. Dakle, niko živi više u ovoj zemlji ne veruje u neku reformu. Dakle, nakon reforme pravosuđa mi sad imamo reformu reforme pravosuđa. Da li takav proces može da donese nešto dobro, ja nisam siguran. Činjenica je da smo dobili prelaznu ocenu od Venecijanske komisije, dakle, neću da poričem nešto što je prosto tako, i to nakon višegodišnjeg međusobnog mrcvarenja, dakle, ovaj proces traje godinama unazad, i mi sada možemo to naše dugo putovanje u Evropu da kažemo da smo jednu etapu prešli koliko toliko uspešno. Ali prelazna ocena je ocena 6. Ja zaista, ako neko time zadovoljan, to je u redu, to je lično pravo svakog pojedinca. Ja duboko verujem da država Srbije ima dovoljno ljudi, dovoljno kvaliteta i dovoljno znanja da dobije desetke, a ne da dobija konstantno šestice. Zašto smo mi, između ostalog, dobili tu ocenu 6? Ja bih rekao i zbog načina na koji ste upravo vi postupali u toku celog ovog procesa. Vi ste iskoristili svoje zakonsko diskreciono pravo, svoje ovlašćenje, da formirate radnu grupu prema nekim kriterijima za koje ste vi smatrali da su ispravni. Pa tako, recimo, u radnoj grupi nije bilo predstavnika Advokatske komore Beograda i Srbije, nije bilo predstavnika određenih organizacija civilnog društva, zato što ste vi ustanovili da nije prirodno da se nalaze u toj radnoj grupi, ukoliko su se u prethodnoj fazi protivili ustavnim promenama i ukoliko su pozivali građane da na referendumu glasaju protiv predloženih ustavnih promena. Kao da oni samim tim gube pravo da kasnije učestvuju u što boljoj redakciji zakona koji će kasnije obeležiti živote svih nas. S tim u vezi vas pitam, i to je ono što izaziva moju zebnju i sumnju kod mene, da kada je reč o instituciji istaknutih pravnika, kaže se da je za istaknutog pravnika ne može biti izabrana osoba koja je svojim javnim istupanjem ugrožavala nezavisnost sudstva i samostalnost tužilaštva. Imajući u vidu da je osnovni motiv ovih ustavnih promena, kako ste vi rekli, upravo jačanje nezavisnosti sudstva i samostalnosti tužilaštva, da li to znači da neko od svih onih profesora pravnih fakulteta, od svih onih advokata, od svih onih zaista uglednih pravnika će zbog toga biti diskvalifikovan i da će mu biti onemogućeno da se nađe na toj funkciji, a da će za istaknute pravnike biti birani samo oni koji su se istakli u promociji ovih ustavnih promena. Glavna teza predstavnika vladajuće većine jeste da se usvajanjem ovog seta zakona oni odriču uticaja na pravosuđe. Ja ne bih rekao da je to tačno, mislim da se ovde pre svega radi o odricanju od odgovornosti na uticaj na pravosuđe, a taj uticaj će da ostane, taj uticaj je i dalje jak i taj uticaj je čak i presudan u nekim segmentima. Između ostalog, to se vidi u sastavu Visokog saveta tužilaštva. Od 11 članova, 6 članova Visokog saveta tužilaštva su lica koji su izabrana političkom voljom vladajuće većine. Među tih 6 lica ste i vi, danas vi, sutra neko drugi ko bude na toj funkciji. I moje pitanje za vas jeste, zbog čega se u tom zakonu,
odustalo od onog rešenja koje je implementirano u zakonu o Visokom savetu sudstva, gde ministra nadležnog za pravosuđe jednostavno nema. Međutim, niste ni vi lično, ni vi kao oličenje određene funkcije tu najproblematičniji. Najproblematičniji, naravno, koncentracija moći, koncentracija ovlašćenja u rukama jedne osobe koje se u Srbiji zove Zagorka Dolovac, čuvena Zagorka Dolovac, niko ne zna tačno zbog čega je ona čuvena, jer najmanje što smo u životu jeste da smo čuli njen glas, ali to je otprilike ona sila nevidljiva koja se nikada ne pojavljuje i nikada ništa ne rešava. Zagorka Dolovac, osim što sama učestvuje, što je sama član Saveta Visokog saveta tužilaštva, ona bira, učestvuje u biranju jednog člana saveta iz reda nosilaca javno-tužilačke funkcije, zatim ona učestvuje u formiranju komisije koja će odlučivati o prigovorima protiv obaveznog uputstva, o prigovorima protiv rešenja o supstituciji i devoluciji, i ona je jedan od pet članova komisije koji će birati istaknute pravnike ukoliko se ne postigne, a znati sami da se neće postići dvotrećinska većina u Skupštini i da će se opet u tom krugu od pet ljudi, od kojih su svih pet izabrani političkom voljom vladajuće većine, oni će birati tih osam istaknutih pravnika. Pritom od tih pet ljudi, među njima je jedan čovek koji se na toj funkciji sada već šest i više meseci nalazi protivzakonito. Reč je o zaštitniku građana kome u julu prošle godine istekao mandat. I to je direktno poruka i vama, gospodine predsjedniče Narodne skupštine, koji sedam meseci izbegavate da uradite svoju zakonsku dužnost da objavite taj javni poziv. Kada je reč o samom ovom paketu zakona, dakle, nije ovde suština samo u tekstu ovih zakonskih rešenja. Uvek je najvažniji politički kontekst u kom se ta rešenja kreiraju. Taj kontekst naravno zavisi od pravne i političke kulture koje, nažalost, u Srbiji nije na visokom nivou. Zašto je to tako? To je pitanje za sve političke aktere. I svi mi snosimo deo odgovornosti za to. Ali znate, što više moći u rukama imate, to više i odgovornosti za kreiranje tog političkog konteksta imate. Evo, ja ću vam dati sada jednostavan primer kako se taj tekst i kontekst razlikuju. Tekst zakona zabranjuje neprimereni uticaj na sudije i na nosioce javno-tužilačkih funkcija. Da li treba da piše neprimeren ili svaki uticaj, to je nešto o čemu može da se razmatra, ali jasna je namera zakonodavca da se to zabrani. Međutim, da li je jasna namera svih nosilaca pravosudnih funkcija da se to zaista u praksi ne dešava? Ja ću vas podsjetiti da ni vi lično, niti vrhovni javni tužilac, niti bilo ko u ovoj zemlji od nosilaca sudskih funkcija nije reagovao na to kada je optužen u jednom predmetu, intervjuisan dok je bio u kućnom pritvoru od strane svog advokata. I pritom nije ni to toliko čudno, advokat ga intervjuiše, dok je postupak i dalje u toku, dakle nije pravosnažno okončan. Razgovaraju o samom toku postupka, komentarišu radnje drugih učesnika u postupku. Pritom sve vreme taj advokat i taj voditelj je i predsednik odbora za pravosuđe i tada član Visokog saveta sudstva koji bira sudije i tada član Državnog veća tužilaca koji bira javne tužioce i da se niko u ovoj zemlji nije zapitao da li je to neprimereni uticaj na pravosuđe. Da li je neprimereni uticaj na pravosuđe kada predsednik države, komentarišući taj isti intervju, dovodi u pitanje dužinu trajanja pritvora za okrivljenog u tom postupku i upoređuje se nekim drugim slučajima. Da li ste komentarisali da li je neprimeren uticaj na rad pravosuđa ili možda čak ometanje pravde to kada u postupku zbog smrti Stanike Gligorijević tužilaštvo iz šest pokušaja ne može da dobije spor na dva minuta sa snimka sa naplatne rampe i da onda u sred postupka predsednik države izađe i kaže video sam snimak, nije Babić vozio. Kao da Božjom rečju se ovde donose sudske odluke. Zbog čega predsednik države nije pozvan da svedoči u konkretnom slučaju? Ili zašto, na primer, niste reagovali kada je jedan od koalicijonih partnera, Klimovih koalicijonih partnera, u jednoj od tih faza njihovih rasprava, u jednoj emisiji na Srećnoj televiziji rekao kako on zna gde je bila čija glava
u trenutku jedne saobraćajne nesreće u kojoj je poginula jedna osoba, ali nije eto da on sad nešto preti, nego on eto čisto tako zna. Pa mi interesuje zašto nije ni pravosuđe to znalo. I zašto ste se vi pravili da ne znate da je to uticaj na pravosuđe, nedozvoljeni uticaj na pravosuđe. Pomenula se ovde više puta ta čuvena reforma za vreme prošle vlasti, dakle iz one prethodne decenije, koja zaista jeste bila katastrofalna. I mislim da je to činjenica oko koje su se svi ovde složili. I pomenuto je da su se na sednicama opštinskog odbora birale sudije. I to jeste ozbiljan skandal. Kogod je to uradio, zaslužuje doživotnu diskvalifikaciju iz politike, da se nikada više ne bavi politikom, ni u vlasti, ni u opoziciji, ni kao grupa građana. Ali samo da vas podsjetim, vi ste i tu otišli korak dalje kao vladajuća većina. Vi niste birali sudije na opštinskim odborima. Vi ste izigravali sudije na opštinskim odborima. Vaši opštinski odbori su izjašnjavali o tome da li je Nebojša Stefanović ugrozio svojim činjenjem ili nečinjenjem, ugrozio predsednika države i njegovu porodicu. Pa su se redom odbori izjašnjavali da li je ne građani Nebojša Stefanović, nego ministar odbrane Nebojša Stefanović, član Saveta za nacionalnu bezbednost Nebojša Stefanović, da li je to uradio. Dakle, vi prosto imate taj poriv da ugrožavate nezavisnost pravosuđa i onda kada to isto pravosuđe treba vas i vašeg predsednika da brani. Dakle, jednostavno ne možete da se otrgnete od te beneficije koju ste stekli koncentracijom ogromne količine moći u svojim rukama. I da se vratimo na tu Venecijansku komisiju i prelaznu ocenu. Neka rešenja koje ste vi implementirali su sa teorijskog aspekta vrlo solidna i ja ih ne sporim. Ali, nažalost, pravna teorija ne poznaje toliko dobra rešenja koje kada implementirate u loš politički pravni kontekst daju odlične rezultate. To je ono na čemu mora da se radi narednih godina i to je ono zbog čega mi kao poslanička grupa ne možemo da podržimo usvajanje ovih zakona. Ali nemojte da brinete, vi ćete imati naravno većinu, imate većinu Srpske napredne stranke, čuli smo od socijalista da će oni naravno podržati ovu reformu, kao što su podržali prethodnu reformu, kao što bi sutra podržali, koju naravno sada kritikuju, kao što bi podržali svaku sledeću reformu, kao što bi izglasali reformu pravca kretanja zemlje oko sunca, samo da se vlast ovoj zemlji ne reformiše i da oni ostanu na tim pozicijama, tako da njihovu podršku ćete imati i nemojte da brinete, zakoni će vam biti usvojeni. Zahvaljujem.